Bivša zadrugarka Anđela Đuričić odlučila je da ponovo pokrene svoj YouTube kanal, a danas je izbacila i prvi video, gdje je odgovarala na pitanja svojih fanova. Dotakla se i realitija, ulaska u novu sezonu, raskida sa Zvezdanom Slavnićem i prvim susretom sa porodicom. Klip je nazvala "Odgovaram na vaša pitanja, plačem zbog raskida". Šta bi promijenila učešću glasilo je pitanje gdje je Anđela odgovorila da ne postoji ništa zbog čega se kaje, ali samo da je znala istinu da je Ana već ostavila Zvezdana zbog Alex da bi se drugačije ophodila prema njoj. I da bi bila bezobraznija, istakla je to Anđela. Na pitanje da li će ući u reality rekla je da ne planira, ali da se nikad ne zna, jer kako je rekla da u petoj nešto ne bi uradila, sve pogazila u šestoj. Na pitanje zašto se prekinuli ti i Zvezdan, pitali su je, ona je odgovorila: "Nekad dođe trenutak u životu kad moraš da doneseš odluke koje nisu lake. Nama je došao taj period, nijedan raskid nije lak, ali prosto desio se. Ne bih preterano pričala na temu raskida. Ne želim tu našu intimu da otkrivam. Nemam ništa loše da kažem, želim mu sve najbolje u životu", poručila je ona. Anđela je otkrila i da li će nabaviti kućnog ljubimca te počela da plače. "Moram da priznam da nikad nisam nešto bila druželjubiva zbog svega što mi se desilo. Sam postala asocijalnija. Mislim da će mi pas baš dobro doći", rekla je Anđela kroz suze pa se dotakla susreta sa porodicom. "Bila sam nervozna, ali sam bila srećna. To je moja domovina, moj mir", otkrila je ona.